Dobar dan, dragi prijatelji. Evo mene danas, video ću snimiti par dana pre nego što ću ga emitovati, ali imam neopisivu želju, pošto su mi naručili keks modlu ili baking kolač, da vam danas to napravim. Međutim, pre nego što ja krenem da pravim baking kolač, rešila sam da unesem malo duha i malo naše tradicije, da vam ispričam prvo kako je moj stric, koji je doktor nauka fizike, brat od moga oca, živeo u Redingu u Engleskoj i tamo je bio ispred vlade Republike Jugoslavije u nekom institutu gdje su bili naučnici iz celog sveta i on je stanovao kod Engleza i pričao nama tako neke priče. Među ostalima kaže, jedan dan ja gledam kroz prozor i slušam, moja gazdarica viče, urla, galami i nosi tepih iz kuće i kaže ovako, muž je bio na putu u Persiji, u Iranu, i doneo iz Irana jedan mali persijski tepih, malo veći od ove moje daske, koji je tamo inače jako skup. I doneo je to ženi za uspomenu, odnosno suvenir sa puta, i stavio je to u kući i ona je zgrabila taj persijski tepiščić, iznala ga napolje i vrištala i urlala na njega i vikala, ti meni u sred Engleske da stavljaš persijski tepih, neće moći, kaže, ovo đubre nosi u kantu, i ona je to bacila u kontejner za đubre. Toliko kaže, imamo mi naše tepihe i tako dalje. Toliko o čuvanju tradicije. Znači, nemojte gaziti ono što je vaše, ono što je naše, ono što nas je othranilo i ono što je istorija. I još ću vas samo nešto podsjetiti. Setite se 90-ih koje su bile neki dan i koje su jednog momenta vratile nas toliko decenija nazad, da smo mi koji smo znali te neke oblike preživljavanja sa malo ili sa ništa, bili, što bi ja rekla, na ceni ili traženi. Recimo, jednom ću vam i to pokazati kako se pravi sapun. Znači, kako se pravi lep sapun, mirisni, kako se pravi sapun za veš i tako dalje. Znači, neke stvari moramo znati. Ali evo, ja ću krenuti od ovog sita. Znači, sito je nekad bilo, kaže, novo sito o klinu visi. Ovo je sito po prilici novo. Nije novo, ali je novije. U stvari ima i njemu preko 10 godina, on se tako često ne koristi. Ja ga imam u kući zbog toga što mi u Sremu i dalje kupujemo brašno na džakove. Znači, kupimo džak brašna, stavimo ga u špajzu i mi sa brašnom više ne razmišljamo dok se džak ne potroši. Prvo je mnogo jeftinije to brašno, a drugo kažu ljudi da je bolje, a sad da li je bolje ili nije bolje, to ja ne mogu da kažem. Međutim, ja sam radila u firmi koja je imala robne magacine ili magacine robnih rezervi u kojima je bilo velika količina brašna. Večiti problem sa tim brašnom je bio kako ga sačuvati od miševa i od ostalih buba i bubica. Pa smo onda svi išli u Žitopromet, u Rumi, gdje su radili neki tehnolozi koji su se bavili, oni su imali specijalan oblik zaštite brašna u mlinu, u Žitoprometu u mlinu, od miševa. Pa su nam oni pozemljivali neka sredstva, dolazili, nešto prskali i tako dalje. I videli smo, i svi smo to u Sremu znali, da je jako teško brašno sačuvati. Zato su naši roditelji, dede i babe, ovde imali prelepe drvene sanduke, ručni rad, koji je neki stariji čovjek od nekih lepih dasaka napravio, orahovih ili nekih, i u taj drveni džak se istresao, odnosno drvenu kutiju ili drvenu, zakucana kutija ovako, recimo, metar s metar, i ta kutija je, evo, ja je slučajno ovde imam, Mirko će je sad pokazati, ali ovu sam kutiju ja lično pravila i dubore sam radila. Ajde, Mirko, malo prošete i sklonite baterije od mobilnog. Mi smo se tu malo zgužvali zbog ovog snimanja. U toj kutiji meni sada stoji posteljina, pošto je potpuno nova. Inače je to klasičan sanduk za brašno u Sremu. Znači, tu unutra bi sad stalo nekoliko džakova brašna, pa se mi ko nismo bojali neke gladne godine ili ne znam nija čega.
Međutim, to brašno je moralo biti sejano iz više razloga. Prvo zato što je mlin, evo vidite, taj sanduk, on je i rezbaren, rezbariju sam ja radila i te daske se kucavala i tako dalje, mada je to jako loše drvo, nećete verovati da je to topola. Meni se topola sviđa zato što je mekana, pa na njoj mogu da radim. Ali ovdje što vidite namještaj u ovoj kući sve restauracijom radio Mirko i ja. Znači, mi smo to brašno prosejavali obavezno, pa sam ja rešila da danas krenem kolač sa prosejavanjem brašna i svaka je kuća morala imati ovako jednu dobru kapitalnu metalnu kutiju u kojoj je brašno stajalo. Jedno vreme su te kutije bile kockaste, pa su bili onaj kuvar sa onom kapom i varjačom. Sećate se, ona kutija veća, manja. Evo ja sam, ovo nam je poslala jedna naša divna majka iz Nemačke tu je bilo bombona i kole čega, ali evo ja obećavam da će ta kutija biti za brašno. Ovako je počinjalo mešanje kolača u Sremu, naročito zimi kad padne sneg, pa bude neki praznik, ne ide se u školu, onda naša mama kreće ovako. Vidjet ćemo da li će u ovom brašnu biti nešto što će ostati u situ. Ovo jako brzo ide, ovo nije posao koji traje, ovo traje par minuta, znači naše majke i naše bake su ovo obavezno radile. Mi sad trošimo brašno iz kese i verujemo industriji. Evo za sada nismo našli ništa. Znači ovo je brašno iz džaka, nije prosejavano. Kaže moja baba, uzmi ono iz kese, ono je finije, ono je sigurno prosejano. A u džaku je bilo kao moguće naći nešto. Međutim, svaka čast ljudima, ovo je kupljeno u selu pored Rume, u Vognju, 25 kila džačić, evo ga, pogledajte, nema ništa. Znači, prvo tako je kretao kolač u našoj kući, znači prvo se brašno, pa se onda to brašno stavi u kutiju i ima se za 2-3 kolača. Ne seje se brašno svaki put. Ova lopatica s kojom ja tovarim je bila drvena. Nije bila plastična, ali ja nemam tu drvenu. Znači, pogledajte kako je to bilo. Deca bi se okolo igrala, ženska deca bi se privukla da mese sa bakom. Ja sam uvek s mojom mamom mesila. A muška deca, ne, muška deca idu da čiste sneg sa tatom i dedom i da rade nešto oko stoke, pošto je svaka kuća imala stoku. Ako ništa, zimi se brinulo o mesu u pušnici. Znači, loži vatru, čisti pušnicu i tako dalje, skini meso, stavi meso. Ovo će ostati, zato što nam treba. Znači, ne moramo sve kupiti. Znači, brašno smo prosejali, kaže, pogledajte, nema ništa unutra. Znači, svaka čast za ovo novo doba. Sada, kada smo brašno prosejali, sad ćemo da uradimo nešto drugo, a to je da umutimo bakin kolač. Kažu bakin kolač. Nije se to zvalo bakin kolač. To se kod nas zvalo keks modla. Zašto keks modla? Zato što je morala da postoji modla, vidjet ćete, ja je imam. Eno je na šporetu, greje se, na kojoj ću vam pokazati kako se peklo. Ali mi sada, odnosno savremena žena, koristi keks modlu na struju. Znači, bakin kolač je nastao, to ime je nastalo recimo negde, koliko se ja sjećam, mam Mirko, oko 70. godina. Znači, pre toga je to zvala se keks modla. Bila je neka reklama na televiziji, mislim ova glumica Radmila Savičević, da je glumila u nekoj seriji gdje je baku glumila, pa je ta baka stalno iznosila taj kolač i on se nazvao bakin kolač. Znači, to je keks modla. Evo, lupamo 4 jajeta, odnosno, da, jedno je imalo 2, pogledajte, 2 žumanceta. To
redovno kad kupujemo od ovih ljudi dobijemo ta jaja. I idemo sa manjim šoljama. Ja sam namjerno stavila taj stari recept koji se radi na šolje. Pogledajte, imam 3 šolje. Znači prvo ću šećer i njega ću malo umutiti mikserom sa ovim jajima. Ne mnogo. Danas nemam kecelju jer imam belu majicu. Znači nema potrebnu, majicu ću skinuti i oprati, ali mi je žao bilo da ovaj naslov sakrijem sa keceljom. Ovo su inače majice spremljene za Švedsku na leđima, neko to snimi, dok ja mutim jaja, na leđima piše na švedskom ko smo, šta smo i zašto smo došli. Danas ću vas pozvati ponovo da dođete, ko može, ko živi tamo. Znači, ne treba ova jaja da budu ulupana kao za to, jer mi tortu ne pravimo, ovo je dovoljno. Znači malo razbiti sa šećerom, dodati ulja, pazi ulja. Znači sigurno su naše majke radile sa mašću, a ovo je recept koji vi treba da zapamtite. Znači ne mas nego ulje. Kolači koje je moja mama i baba pravila, oni su bili tvrdi i rasipali su se posle 3-4 dana čekanja, a sa uljem i na ovaj način su odmah mekani, ostaju mekani i pojedu se mekani. Znači u tome je razlika. Znači idemo 1 šolja ulja. Ako hoćete više kolača, vi uzmite veću šolju i evo je 1 šolja mleka. Naravno, treba mi i prašak za pecivo koji nisam donela. Doneće ga Mirko gore viseće u kuhinji. Ja sam zaboravila da ga pripremim, ali nema veze. Dok on donese prašak, pokazat ću vam još jednu stvar, a to je večni miris od limunove kore. Naravno, i tu limunovu koru, evo ovdje sam jedan već ostrugala, odnosno izribala na trenicu, a sad ću izribati još jedan, jer opasno volimo taj miris i nema lepšeg mirisa od limunove kore. Evo Mirko mi je donao 1 prašak za pecivo, ali pre nego što ga istresem, ja ću da izribam ovaj limun. Gledajte, ova trenica ima više ovih oblika, ali ovo što je ispupčeno kao pirinač i oštro, na njemu se limun radi. Ne na ovome, to je jako teško istrugati. Ovo nije dovoljno. Tu ide limun. Ali vidite, on ide jako brzo i nemojte se brinuti ako dođete do belog. Znači, ovdje je miris i kora i ovo ispod kore što je ovaj beli sloj. To nije otrov i nemojte se brinuti, slobodno to sve skinite. Vidite, ja ću i ovaj vrh ceo ovako. Međutim, ja sam 1 limun već stavila. Ovo samo dodajem da vam pokažem kako se treniča, ali jedan od poslova koji sada treba uraditi je, vidite koliko je to, više je ušlo unutra nego što je izašlo dole, pa da bi se to sve skinulo, morate malo nožem proći kroz ove puteve između ovih. Tako, to bi bio limun. Znači, ja sam 1 već stavila, evo još. Sad ćemo staviti prašak za pecivo. Nekada je bio takozvani ledeni kvasac. Kupovao se u apoteci. Znači, i prašak za pecivo je nastao kasnije. I on je nastao negdje blizu se 60. godina, bar u mom životu, možda je kod vas nastao ranije. Nemojte se ljutiti ako vi sve ovo radite drugačije. U tome jeste lepota života, da svako ima svoj način i da svako nešto zna i da jedno od drugog uči. Čitam vaše komentare gdje ljudi se ljute kad ja nešto napravim, pa kaže ne tako ovako, ne tako ovako. Može, ti radi tako, ja radim ovako. Ti snimi tvoj video, pa možda te neko prihvati, neko će prihvatiti moj i tako dalje. Sloboda izbora.
Ja nemam veću činiju providnu, svi mi kažu nemoj u plastiku, idi u staklenu. Evo, obećavam da ću kupiti prvom prilikom veću staklenu činiju pa da se vidi kako to unutra izgleda. Znači, ovo se zove standardno masno testo. Ovo je osnova svih kolača. Pokazat ću vam i kore i svašta nešto šta se pravi od ovog testa. Znači, morate naučiti praviti to osnovno masno testo. Jer bakin kolač jeste masno testo. Dobar je strašno za put. Ako negdje idete, decu vodite. Ovdje fali još malo brašna, ne puno. Zato što se po ovom novom metodu to sve radi sa žitkim testom. Ali nije tako bilo. Ja ću vam paralelno uraditi i jedno i drugo. Znači, ovo je za... Pogledajte, znači, ova bi gustina bila dobra i dovoljna. Ako hoćete više, samo stavite veće šolje. I ovo je mnogo testa. Za nas je ovo mnogo. Ja ovo isto danas moram negdje odneti i nekome dati. Kad se ovako lupa, onda se ubijaju grudvice. E sada, pošto ja planiram da vam pokažem kako je to nekad bilo, ja ću odvojiti ovoga testa. Uradit ću to na dva načina. Evo ga. Znači, ne treba mi više, malo ću samo odvojiti. Zato što ovo je samo da sačuvamo sećanje na naše detinjstvo. Ovo ćemo uraditi kako su naše bake radile, a ovo ćemo uraditi po novom. I sada zašto je dobar bakin kolač u ovoj modli? Zašto je dobar? Zato što možemo da radimo neke druge poslove u kući i da pečemo. Ja sam ovo uključila, to je vruće sada. Ovdje imam samo malo masti kojom ću sve ovo namazati. Ali imam još jednu modlu, dođite da vidite. Dođite da vidite. To je stara keks modla od naših roditelja i baka koju sam ja sačuvala. Mirko, s ove strane priđi. Evo je. Znači, ona meni visi, inače ovdje pored mašica, tu visi lopatica, mašica i keks modla za ovo. I naravno stara pegla. Ova pegla nije nikad peglala, potpuno je nova, ali joj ima 100 godina. To je bila svečana pegla. Evo ga. Sad ćemo da pečemo. Ovo inače ide jako brzo. U sredine skinete dobru kašiku. Znači punu kašiku. I samo spustite. Malo pritisnite ovdje i kraj. Znači ništa više. A ovo ćemo da... E sada dok ja ovo počinjem da pečem, ja vas molim da pogledate šta ovdje piše. To je za ove koji žive u Švedskoj. Ja ne znam ni da pročitam tu adresu. 20. marta na ovom trgu, to je centar Štokholma, u 14 časova. Dođite, dajte podršku majkama otete dece. A ovdje sam vam spremila žiro račun za donacije da pomognete i uplatite koji dinar za ovu našu borbu. Sada, dok se ovo polako peče, pokazat ću vam kako su to radile naše bake. Znači, kod njih je testo bilo mnogo tvrđe. Znači, ne ovako da se vadi kašikom, kako smo se mi
pogospodile, pa nas mrzi da radimo ovo što ja sada treba da uradim, jer ovo je bio u stvari najveći posao u pravljenju ovog kolača. A to je da se ovo testo napravi tvrđe, da se može mesiti i da se mogu praviti kuglice. Kažem, više brašna i kolač je odmah bio, kad je bio vruć, bio je onako solidan za jesti, mekan. Međutim, kad se za sat dva ohladi, on bude tvrd. Ali zato posle 2-3 dana on dobija svoju mekoću rasipanja, kao i šapice, kao vanilice. I to su kolači koji su se pravili za, recimo, nedelj dana pre slave, nedelj dana pre Božića ili pre Nove godine, zavisi za čega ste ih spremali. Evo ga, to bi otprilike bilo dovoljno tvrdoća. Da vidimo šta nam radi bakin kolač. Evo ga, on je pečen. Ja imam ovu modlu koja je kao u obliku srca. Pogledajte. Kako to lepo miriše i kako je to lepo za jesti. Samo da vi znate. Ovo je druga tura. Znači u sredinu i samo pritisnete. Dok se to peče, znači moja mama, vaša mama i ostale bake su u Sremu radile ovako. Spreme tako gomilu testa, ali to je bilo ovako, to je bilo 2-3 kile brašna. Nije ovako kao ja samo radim eksperimente. I onda su radile ovo. Kuglice. Te su se kuglice ređale po ovakvoj daski i daska je bila puna. Od jedne do druge. Mi smo deca, mama je to slagala lepo ovako jednu do druge. Gledalo se da kuglice budu jednake. Da ako je obična nedelja ili običan radni dan, onda su te kuglice mogle biti veće. Ako je slava ili praznik, onda su te kuglice morale biti jako male ovako. I ti kolačići su se mešali, evo Mirko već krade da jede iz šerpe. Evo ga, znači te su kuglice bile ovako male jer su išle u mešane kolače sa šapicama i ostalim, a nije moglo kad se stavi u tanjir sa ostalim kolačima da to bude velik kolač. Evo ovako su. Ja ću ih napraviti 4. 2 idu u modlu, bez obzira na veličinu. 2 idu u modlu. Znači ne možemo... Boga mi kad se sestra i ja kad smo rasle, pa nas mama terala da mi pravimo ove kuglice, a nama dosadi pa mi sve veće i veće. Onda nas ona grdi pa uzme to testo, premesi pa kaže ponovo. Ne može tako. Znači nije nam dozvolila da fušerimo. Ovo nije problem odvrnuti, pogledati, pa vratiti. Vidite da se ne lepi, to je masno testo, to ne može da se lepi. Znači, pogledajte koju smo mi operaciju preskočili zahvaljujući tome što je ovo testo mekše. Ali, ono je sada, vidite, ovo su jako mekani kolači. Znači, ovo je kolač koji je spreman za jesti odmah. Nema čekanja 3-4 dana. Eto, to je ta promjena koja je nastala u keks modli ili u bakinom kolaču, koje je vreme donelo. Znači, zamislite ovako punu dasku, nije tim ženama bilo lako nekada, a sad odete u pekaru i kupite jedan balki kolač i platite 100 dinara ili 80 dinara, do duše bude malo veći. Zamislite vi koliko je to stotina i koliko je to dinara u ovome što ja sada radim. Ali, da bi vi imali te pare, morate da idete u nadnicu kod nekih velikih industrijalaca, tajkuna ili lopova, da date svoje vreme, što rekao predsjednik Urugvaja, ne plaćate vi novcem, vi plaćate vremenom
i da date svoje vreme da bi nekom ostavili te pare koji je eto mudar pa ima svoj lični mali biznis i vama prodaje kolače. Nemojte to da radite, bolje sedite kući, spavajte, igrajte se svojom decom, pa muž, otac, brat, tata, uvijek može da zaradi kilu brašna da se deci nešto umesi. Znači, što više trošite, više morate da radite. To je jedan začarani krug u kome se nalazi potrošačko društvo. Izađite iz tog kruga, budite svoj gazda, nećete biti željni ničega ako budete učili i naučili, a ako budete želeli šarene laže i zvezdice sjajne, onda idete u hangare, u hale za mašine i postajete jedna vrsta savremenog roba ili robovlasnički odnos. Evo, znači ovdje imamo vremena. Idemo sada uzeti ove dve kuglice da vam pokažem kako se to radilo. Znači, ova keks modla se zove, zato se i kolač zove keks, odnosno iz keks modle. Mora da bude na šporetu dugo. Kad mama hoće da mesi, ona odmah ujutru stavi ga u ćošak da se on ugreje i onda ovako sa starom varjačom pritisne, ovdje zavrne ovako, gornji dole, donji gore i on se tako peče. Vidjet ćemo kad se ispeče s te strane, onda se keks modla okrene i onda se peče s druge. Moja je vruća, nećemo je morati više okretati, nek se peče. Idemo da izvadimo ovaj savremeni. Idemo ovamo. Znači, rešili smo da, pogledajte, još mu malo fali. Sada u sljedećoj turi ću staviti 2 kašike brašna, odnosno testa, da pokrijem celo dno od ovoga i da dobijem. Ovo može da se pravi i u slanu. Ovo može da se pravi sa integralnim brašnom, sa kojekakvim semenkama. Ja sam probala i sa španatom unutri, znači sa nekim zeljem stavite, probajte s koprivom, integralno brašno i koprivu. Tu ima milion načina da može čak, ako može da se napravi mala torta. Sad ću vam pokazati kako se napravi od ovoga mala torta. U stvari, dovoljna za 2-3 osobe. Evo, još jednu turu da izvadimo. Sad ću vam pokazati kako ovo može da bude lepa torta. Znači, samo morate uzeti veću količinu, vidi. Ovo je baš da bi pokrilo, evo još ću malo staviti, da bi pokrilo ceo ovaj krug. Ovo su manji komadi nego što jeste. Ovako. Znači, ceo krug da pokrijemo i napravimo tako 2 kruga iznutra fila ili 3 kruga i fila na 2 mesta, odgore šlaga ili šta. I evo ga tortica. Znači, to sad možete da razvijate maštu. Čula sam od mnogo žena da imaju ovo i da nikad nisu pekli ili da su pekli, a da vrlo retko. Nemojte da bude vrlo retko. Da vidite u čemu je razlika. Vidite koliko sam ovdje ispekla. Vidite šta znači nauka i savremena žena. A pogledajte ova dva uz ovu jaku vatru. Uz ovu jaku vatru još nisu pečene. Znači, za ovo je trebao, pogledajte, trebao je šporet da se usija da bi ovo išlo. Ovo se peklo ceo dan. Pola dana minimum, ako hoćete veću količinu ceo dan. Ovo je bio Sizifov posao, a sada je to svedeno na brzinu, umutiš, ispečeš, imaš punu činiju kolača. Ja vam preporučujem da radite ovako. Ali, kažu, počet će 3. svjetski rat i ostale stvari. Sjetite se, nije tako davno bilo kad mi nismo imali struje.
Kad nema struje, ono je zakon. Zato te spravice, bunare i znanje treba čuvati, jako ga treba čuvati. Ovo se malo i otvara, sad ću ga pritisnuti, zato što je velika količina. Znači, treba čuvati znanje i prenositi svoje deci. Nikad se ne zna kad će im to znanje trebati. Nemojte deci, kaže, kupovati ribu, nego ih učite da pecaju. Pogledajte, ja ću i sve ovo ispeći, a ovo će trajati, verovatno ću ja s ovim kuglicama završiti u ovoj novoj modli. Evo, vidite, kad se napuni, kako je to velik komad, ne morate ga kidati. I možete ga namazati, može se i džemom namazati, džemom za decu. Sve su varijante, pazite, ovoća ima. Šljive, jabuke po Fruškoj gori trunu. Nema ko da ih pokupi. Imate još oni divljih, mali, sitni, slatkih šljiva od kojih je najlepši pekmez. Niko ih ne pokupi, trunu gore. Znači, samo se trči po euro krem i trči se u prodavnicu da bi se dao novac koji se robovski zarađuje. Pustite vi pare, bolje vam je znanje. Znanje je moć, to smo znali. To smo naučili odavno. Znači, ja imam ovaj aparat, ovo mi je treći, i imam ga sigurno više od 30 godina, ovaj jedan. I mnogo kolača ispekao, naročito kad se negdje putuje, kad se ide na godišnji, ili se ide na njivu, ili se ide u baštu, onda se ponese kesa ovih kolača. Dobri su zato što su siti, nisu mnogo slatki, nisu mrljavi, nema filova i to je sigurno bolje nego kutija keksa koju kupujete deci. Keks je suviše sladak i nije ni blizu ukusan koliko je ovaj kolač ukusan. Hajde, Mirko, da vidimo da li je ovaj bakin kolač pečen. Sad je malo jača vatra da vidimo. Jeste, napokon. Znalo je to da se zalepi. Kako je znalo da se zalepi? Vidite, to je taj problem. Nisam htjela puno masti da stavim, zato što mast kad gori smrdi cela kuća. To je za savremenog čoveka. Muke su to bile s našim mamom. Prvi je u stvari najteže izraditi. Kao i šapicu, kao i sve. Evo ga. Evo ga. Ovo vam je bakin kolač vašeg i mog detinjstva. Znači, vidite kako on zvoni. On ni slučajno nije kao ovaj. Evo, ja ću da stavim tamo još dva. Evo, ovo će ići brže, bolje je ovako. Idemo. Ova kora za tortu, vidite, ovo može da bude kora na jedan plitki tanjir i nafilovati. Pošto ja to sada neću raditi, ja ću ga raskupusati i stavit ću ga u činiju. Još ću vam nešto pokazati. Spremila sam ovdje od servisa za ručavanje od moje mame činiju za supu. Ovo je činija u kojoj se sipala supa kad je praznik, kad nam dolaze gosti i nekad nedeljom ako želimo da bude svečano. Ovo baš nismo voljeli da radimo zato što se isprlja. Znači, supa se zakuva u nekoj šerpici pa se ovdje istrese. Ali je ovo odlična stvar za čuvanje kolača. Zašto? Zato što bakin kolač, ako bi ostao ovako otvoren, on bi se osušio i do sutra bi bio tvrd. Evo ga ovaj, Mirko, uzmi ovaj okrugli, probaj, evo jedan ću ja, jedan ti. A ove, ovako kad stavite, oni se ne osuše
i budu savršeni i sutra i preko sutra, dokle god traju, budu sveži. Eto, zato sam donela ovu činiju da vam pokažem da ne ostavljate otvorene bakine kolače, nego zatvorene. Ako nemate ovakvu, imate neku šerpu s poklopcem ili ovo obući u jednu kesu najlon ili staviti foliju gore, zašuškati. Mora da se zašuška. Vidite kako ovo pritisne i kako ovo zašuška. Znači, blizu smo kraja. Ovdje imam možda još 3 puta. Nije sporo, ali odmah u jednom cugu pravimo 5 kolača. Tamo pravimo po 2, ovdje pravimo po 5. I to je mnogo brže. I zamislite vi sad ovaj pun 100 kuglica i zamislite jednu ženu domaćicu koja to mora da ispeče. I onda nalete deca kao tajkuni i u par navrata to pojedu. Evo ga i ovo je gotovo. Nemojte da vam izgori. Oni moraju biti rumeni, moraju biti pečeni, ali nemojte da vam izgore. Evo, od to malo testa, vidite, puna je činija kolača. Ovo je postupak. Idemo ovaj da okrenemo. Mogu da povirim slobodno, da vidim u kojoj je fazi. U fazi je da je gotovo. Zato što je jača vatra. To smo znali. I možda izgore. Evo ga. Sa jedne strane je bled, sa jedne strane je previše pečen. Vratit ćemo ga. Nećemo ga baciti. Vidite? Doći bih da pokažem ovaj što se ohladio, koliko je tvrd i koliko zvoni. Slušajte. Znači tvrd, potpuno tvrd. On će tek za 3 dana valjati. A to su nekad žene i volele. Kad se ohladi, ono deca ne diraju. A pogledajte ove dole, što su se ispekli među prvima. Pogledajte, oni su i dalje mekani. Nema veze što su se ohladili. Znači, ovako ih pecite, ne dodavajte toliko brašna, brašno ih stvrdnjava. Da vidimo ovdje, dokle smo došli, evo još malo. Eto, to bi bilo to. Znači, javit ću vam se kad završim, kad sve ispečem. Ovaj kolač treba da traje pola sata, ne više od pola sata. Evo, dragi prijatelji, da vidite i ovi 5 malih. To je za sitne kolače na tanjiru kad se pravi više vrsta. Znači, verujte da se ovi ukrase tanjir, odnosno tacnu, i verujte da se jako lepo pojedu. Vidjet ćete kako to izgleda. Ajmo da završimo. Znači, ugasimo na minimum. Evo ga. Vidite kakvi su, kao lutkice mali. Malu dečicu. Evo ga. Pogledajte. To su razno razni bakini kolači. Pogledajte. Puna činija od to malo testa i od to malo smese. Dragi moji prijatelji, evo upravo vidite na ekranu je račun, žiro račun za dinarsku donaciju, a za ove što ne žive u Srbiji i ne mogu da uplate dinarima, treba da se jave meni na telefon, na Viber ili na WhatsApp ili na običan telefon 065 35 11 953. Znači 065 35 11 953. Javite se da podržite ovu našu borbu. Trebate nam.